Dobar dan, ipak se putuje. Vest o generalnom štrajku u Grčkoj postala je danas važna servisna informacija u Srbiji. Poslednji izveštaj kažu da se i dalje na graničnom prelazu Evzoni vozila propuštaju na svaka dva sata. Svi koji kreću na put neka obrate pažnju, a mi ćemo dati sve informacije. Naravno, na vama je da odlučite sami kojim ćete putem. Na graničnom prelazu sa Bugarskom Gradini je Maja Mijalković. Majo, kakva je trenutna situacija, koliko se čeka na prelazu? Evo, mogu vam reći uobičajena slika na graničnom prelazu Gradina. Dakle, na izlazu iz zemlje se čeka 10 do 15 minuta, vozila se propuštaju u dve kolone. Kako su nam rekli ovde na carini, štrajk u Grčkoj ne utiče na pojačan promet na ovom prelazu. Praktično ovde se prve velike gužve očekuju za vikend, kada zvanično i počinje turistička sezona. I tada je najveći broj tranzitnih turista, to su uglavnom turski državljani koji rade u zemljama zapadne Evrope, a u Tursku idu na godišnji odmor. Dakle, za sada nema gužve, ne očekuju se, kaže, bar do petka veće promene. Maja, ostaćeš još malo na vezi, a na prelazu prema Makedoniji Preševu je Miljana Okiljević. Miljana, da li je gužva veća na ulazu ili izlazu iz zemlje? Nema gužve na graničnom prelazu Preševo, znači otprilike po desetak vozila i na ulazu i na izlazu iz zemlje i nema ni zastoja, nema ni čekanja. Kažu na graničnom prelazu da je to uobičajeno za ovo doba godine i oni veći gužva očekuju tek oko 15. jula. Tada počinje baš ona prava letnja sezona. Majo, da li je duži i za koliko put preko Bugarske? Staze sa graničnog prelaza Gradina do granice sa Grčkom ima oko 400 km. Ono što je dobro za one koji se odluče da idu ovim pravcem jeste što je u saobraćaj puštena zaobilaznica oko Sofije, tako da nema zadržavanja u gradu, dakle brzo se putuje i lako se stiže do grčke granice. Majo, hvala na uključenju. Miljana, šta kažu vozači? Pretpostavljam da si razgovarala sa njima. Da, zatekli smo putnike i koji dolaze iz Grčke i koji kreću put Grčke. Putnici koji dolaze i koji su koristili upravo granični prelaz koji je blokiran, kažu da nije kompletno zatvoren. Znači, na dva sata grčki carinici daju signal i propusti istovremeno 40 do 50 vozila u dve kolone. Oni prođu, prelaz se ponovo zatvori i naredna sata, dva sata je zatvoren. Međutim, u Grčkoj ima i drugih prelaza koji su otvoreni i putnici uglavnom i te prelaze koriste poput Dojrena. Kažu da tamo nema nikakvih zastoji, da prolaze normalno i nema nikakve nervoze, sve protiče bez problema. Hvala i Maji i Miljani. Sve nove informacije sa graničnih prelaza u našem dnevniku 19.30. Situacija na graničnom prelazu između Makedonije i Grčke, Bogorodica Evzoni, koji je od ponoći zvanično zatvoren zbog generalnog štrajka u Grčkoj, menja se iz časa u čas. Šta kažu u Automoto Savezu Srbije? Tamo je Zorica Bilibajkić. Zorice, dobar dan. Dobar dan. Da li ste u kontaktu sa Makedonskim Automoto Savezom? Apsolutno, znači na svakih 15 minuta, 30 minuta kontaktiramo naš klub, odnosno naš korespondentni klub u Makedoniji. Informacije trenutne koje imamo kažu da je granični prelaz Evzoni, ali i prelaz Dojran takođe u prekidu i da se saobraćaj na oba ova granična prelaza obavlja tako što se vozila na svaka dva sata propuštaju u trajanju od 15 minuta. Onda se ponovo granični prelazi zatvore, tako da su onako prilično velike gužve. Čuli smo da se propusti po 40-ak vozila, ali to naravno nije dovoljno propusno moć. Ono što je bitno, to je da je granični prelaz Dojran zatvoren i da, ako bude sve kao što je planirano, ovako treba da ostane do sutra u ponoći, dakle ukoliko ne bude nekih promjena. Naravno, ostaje varijanta graničnog prelaza između Makedonije i Grčke kod Bitolja. Granični prelaz se zove Medžetlija. To je trenutna situacija i mi bismo naravno posavjetovali svima koji kreću ka graničnim prelazima i uopšte ka izlazu, odnosno ka Grčkoj, da se informišu pre nego što krenu, zato što se situacija menja, bukvalno kažem, iz minuta u minut, tako da može doći do značajnih promjena, a svi oni koji naravno imaju mogućnost da održe putovanje, nisu vezani za neke rokove za turističke aranžmane, mi im to preporučujemo. Mi smo razgovarali danas sa turističkim agencijama, kažu mnogi neće otkazivati. Moram vas pitati u ovoj situaciji datoj, kuda je najbliže i najbolje?
Pa najbliže je da se ide kroz Makedoniju pa da se koristi ovaj putni prelaz koji je trenutno otvoren, ali kažem to je onako prilično neizvesno i ne znamo da li će to biti i za sat vremena ili za dva sata može da se desi da se i tu napravi prekid saobraćaja i da onda jednostavno imamo sličnu situaciju na svim graničnim prelazima. Ono što je do skoro funkcionisao, taj prelaz Dojran, je praktično samo 30 km duži putni pravac nego onaj koji se obično koristi, ovaj možda još 20 km više. Postoji varijanta kroz Bugarsku, preko Sofije, taj putni pravac je onako lošije kvaliteta u smislu kvaliteta asfalta, ali ukoliko je nekome zaista neophodno da krene, to možemo da preporučimo u ovom trenutku. Šta će se dalje dešavati, vidjet ćemo. Kažem, informacije stižu bukvalno na svakih 15 minuta, menjaju se, pa ćemo biti u kontaktu. Šta je vaš savjet ili još bolje? Da ste vi u prilici da krećete na put, da treba da krenete na put večeras ili sutra ujutru, šta biste uradili? Ukoliko nemam neki aranžman koji je već unapred dogovoren, ja bih ipak sačekala i videla da li će se sutra u ponoć situacija rešiti, a nadam se da hoće. Hvala na uključenju u Beogradsku hroniku. A u turističkim agencijama kažu da putnici ne otkazuju putovanja, da njihovi autobusi idu preko Bugarske. Na Beogradskoj autobuskoj stanici je Igor Bulat. Igore, koliko ima direktnih linija do Soluna i Atine? Pa ono što smo mi danas saznali ovde, dakle, definitivno nema otkazanih polazaka sa Beogradske autobuske stanice i prema našim informacijama za nekih 10-15, možda 30 minuta, jedan autobus će upravo krenuti ka Solunu i Atini. I ono što smo saznali, ponavljam još jednom, da ni u narednim danima nije planiran ni jedno odlaganje, to jest ukidanje polazaka ka Grčkoj, ali evo više o tome naš sagovornik, gospodin Slaviša Predolac sa Beogradske autobuske stanice. Dakle, ono što smo saznali, nema otkazanih polazaka, sve se odvija po redovnom redu vožnje i da nam kažete, jedan autobus vam se trenutno, koji je krenuo odavde, se nalazi u Grčkoj, a drugi treba da krene odavde. Tako, Igor, upravo ste. Znači, za nekih 15-20 minuta redovna linija za Glifadu, odnosno za Atinu sa Beogradske autobuske stanice, će saobraćati. Znači, saobraćaj će se vršiti preko graničnog prelaza Evzoni. To je poslednja informacija koju imamo od prevoznika. Znači, neće biti problema, autobusi neće ići u Bugarsku, već će ići uobičajenom trasom preko Makedonije na prelaz Evzoni i dalje u Grčku. Alternativa tome, za slučaj da se desi neki problem na tom graničnom prelazu, alternativa je granični prelaz Stari Dojran, kod Dojranskog jezera. Znači, to je ona informacija od pre pola sata, poslednja informacija koju trenutno imamo. A što se autobusa tiče koji je u Grčkoj, znači polazak koji je juče krenuo iz Beograda, koji se negde u ovo vreme kreće od Atine prema Solunu, takođe imamo informaciju da će između 23 i 30 taj autobus preći takođe, znači u Republiku Makedoniju preko graničnog prelaza Evzoni. Znači to je takođe poslednja informacija koju imamo od samih prevoznika, odnosno za terena. Samo da za svaki slučaj kažemo onda i našim gledalcima, ukoliko budu bili prinuđeni da koriste alternativni prelaz, dakle ako ne budu mogli da pređu preko graničnog prelaza u zoni, koliko će to produžiti putovanje samih putnika? Ne više od pola sata do sat vremena, znači to je ona zadnja solucija, poslednja nužda, kako sada stvari stoje, do toga najverovatnije neće doći. Znači samo još jednom da ponovim, radi se, ovo nisu sezonske linije, ovo nisu vanlinijski polazci, ovo su redovne, dugogodišnje linije koje saobraćaju iz Beograda da prema Solunu i Atini, ne prema turističkim mestima u Grčkoj. Za kraj nam kažete, koliko sam razumeo, u petak ide sledeći autobus prema Grčkoj, a od sledeće nedelje će biti više polazaka sa Beogradske autobuske stanice. Tako je, u petak u 18 sati imamo redovan polazak, znači u kontaktu sa prevoznikom neće biti, za sada nema nikakvih izmena, znači mi karte normalno prodajemo, a od sledeće nedelje uvodi se i polazak sredom prema Grčkoj. Znači od sledeće nedelje će imati 4 polaska, redovna linijska polaska prema Grčkoj. Za slučaj da se bilo šta desi, da to napomenem, da se bilo šta desi, da se polazak ne održi, da putnici ne stignu do svojih odredišta, Beogradska autobuska stanica će svim putnicima koji su kupili naše karte novac refundirati u potpunosti. Hvala vam puno na gostovanju u Beogradskoj hronici. Slađana, dakle, mislim da smo dobili dobre informacije sa Beogradske autobuske stanice. Dakle, sve se obavlja po redovnom redu vožnje, a evo čuli ste i proradio je prema informacijama koje imaju na Beogradske autobuske stanice i prelaze u zoni, tako da će svi oni koji imaju karte do Grčke verovatno potpuno normalno danas stići na svoje odredište.
Hvala Igore, čuli ste šta kaže Automoto Savez, situacija se menja iz časa u čas i morate se informisati više puta ukoliko idete u tom pravcu. A kakva su iskustva naših turista koji se već nalaze u Grčkoj? Iz severnog dela Grčke, iz Olimpik Biča, javlja se Dragana Kuzmanović. Nalazimo se u Olimpik Biču, kod Paralije. Situacija u Grčkoj kakva se dešava ovo što vi čujete, ne osjeća se, znači problema nema, prodavnice su snabdevene, život normalno funkcioniše, nikakvih problema se ne osjeća. Znači ništa se ovde ne dešava da bismo mi primetili da je neka štrajk ili neka loša situacija u Grčkoj. Najnormalnije se osjeća život kakav jeste u nekom primorskom gradu. Toliko o putu za Grčku. Sve nove informacije naravno u našim narednim informativnim emisijama, a u Beogradskoj hronici gledat ćete. Da li su sve penzionerske priče u Srbiji iste? Statistika kaže svaki deseti penzioner i dalje radi. Naša ekipa na specijalnom treningu policijskih pasa. Adonis, nemački ovčar, rekorder sa 12 godina radnog staža. Mašina za veš iz 1898. godine radi i danas, iako ni jedan deo nije do sada promenjen. A ovako bi trebalo da izgleda novi most preko Save kada bude završen. Samo 1000 puta veći, jer je ovo maketa koju su napravila petorica arhitekata na inicijativu izvođača radova. Dve nedelje su bile potrebne da se osmisle i naprave svi prateći objekti i osvetljenje. Maketa je još u radionici, a autori očekuju da će uskoro svoje mesto naći u Skupštini grada. A tema današnje Beogradske hronike, kako žive naši penzioneri? Naravno različito, ali ima nešto što je svima zajedničko. Brige kako od prvog do prvog nisu samo penzionerska muka, ali njima zna da bude teže. Penzioner Dragomir Aranđelović ima 86 godina i zatekli smo ga u agenciji kako uplaćuje odmor za suprugu i sebe. Prvo će ići u banju, a zatim na planinu. Letovanje plaća na 6 mesečnih rata, za što je u banci dobio dovoljno čekova. Gospodin Aranđelović smatra da bi povoljnosti za penzionere mogle biti veće i da bi u trgovinskim kućama, na primer, mogli bolje da organizuju popuste za najstarije. Koristi se nekad, ali mislim treba, znači mora da se ide tada se kupuje. Baš tog dana, pa to ako mi koristimo to, onda moramo da idemo baš tad kad oni traže. Međutim, većina penzionera neće otići na odmor zbog male penzije, a nemaju ni dozvoljeni minus jer ga najstarijim sugrađanima odobrava svega nekoliko banaka. Kredite namenjene baš penzionerima nude svega 3 banke, uprkos činjenici da penzioneri uredno plaćaju svoje obaveze, a i penzije su redovne. U Srbiji su građani revnosni po osnovu otplate računa, penzioneri pogotovo, eto ima i banaka koje prosto tu vide svoju tržišnu šansu i dozvoljavaju čak i veće te dozvoljene minuse nego što su im primali. U Srbiji ima više od 1.600.000 penzionera koji kada imaju mala primanja često finansijski pomažu svoj deci. Pomoć za njih su popusti koje dobijaju u prodavnicama, frizerskim salonima, na pijacama, kursevima za rad na kompjuteru i u školama stranih jezika, ali moglo bi više. U suštini penzioneri su ipak jedna najbolja populacija naša i najverniji i najbolji korisnici. Mi preko nas idu i ostali koji nisu penzioneri, ali sa penzionerima imamo zaista najbolje iskustvo. Najstariji u Evropskoj uniji imaju najveće primanja. Često se po odlasku u penziju sele u neke druge krajeve gde im nude mnogo veće pogodnosti. U pojedinim zemljama penzioneri su oslobođeni poreza kojim je penzija veća od 500 dolara, a nude im se i jeftiniji stanovi. Naši penzioneri sele se u vikendice ili seoska domaćinstva pod uslovom da ih imaju kako bi deci ostavili stanove u gradu i sa prosečnom penzijom jedva preživljavaju. A nisu sve penzionerske priče iste. Statistika kaže, to sam već rekla, svaki deseti nastavlja da radi. Naš gost je diplomirani inženjer u penziji, Boško Arnauto. Važno je da kažemo da je gospodin Boško i dalje
zaposlen, da radi, dakle, da ima i funkciju. Predsednik je Skupštine stanara svoje zgrade. Dobar dan. Dobar dan. I moram da vam kažem sad ono što sam rekla pre nego što se uključila kamera. Vi ne ličite na penzionera. Pa to je, ja mislim, najviše genetski kod. Jel da? Ili vas rado održava? Način ishrane. Pa recimo, pušenjem je strano. Dobro. A čašica pića navika. Dobro, niste... Moguće to je balans. Dobro, niste tipičan penzioner. Koliko je priča o kućnom budžetu ipak zajednička svim penzionerima? Pa, svako ima svoju priču. Ja ne osjećam taj problem. Moje su primanja takva da kad se podmire svi ovi neophodni računi, hrana, garderoba i ostali izdaci, meni ostaje dovoljno da mogu čak i da uštedim. Može da se menja bela tehnika ako televizor se pokvari, može da se kupi novi. Ako deo nameštaja isto treba se zameniti, nije problem. Bez kredita i bez ulaženja u onaj čuveni naš minus. Onaj dozvoljeni? Da, da. Znači uz jedno planiranje, naravno. Dobro, kažu da je najvažnije u stvari dobro planiranje. Šta je najvažnija stavka u kućnom budžetu jednog penzionera? Kad kažem penzionera, onda mislim praktično i na sve nas. Pa najvažnija stavka je prihodi. Jer problem je uskladiti prihode i rashode. Međutim, nama su često prohtevi veći od prihoda i onda smo nezadovoljni. Ali ja sam uvek u životu se trudio da mi prohtevi budu ispod prihoda. I onda tu napravi se balans veoma lako. A kakve su vam navike? Možete li sebi da priuštite da odete na letovanje, da odete u pozorište ako poželite? Navike su mi, ja prvo moram da kažem, radni. A posle rada, kad čovek radi, onda ima manje vremena za ostale aktivnosti. Sve ostale aktivnosti u slobodno vreme iziskuju trošak. Tako da ja, pored silnih aktivnosti, nemam vremena za trošak. Verujte mi, ja ne idem u kafanu, ne zašto. U kafani, iskreno govoriti, nemam šta da popijem. Ja volim dobar viski, oni mi donesu ovoliko viski. Ja hoću dobru šniclu, oni mi donesu neku bajetu šniclu. Onda meni bolje da ja viski popijem kuću i da napravim rošlje sam za sebe. Dobro, ako bih vas pitala da kažete kako je vreme ovo današnje, da li je sada vreme da roditelji pomažu deci ili deca finansiraju roditelja? Ima li tu nekog balansa? Ili je to međusobno? Pa, po mogućnostima. Mi ipak pripadamo balkanskom sindromu gde roditelji osjećaju iskonsku potrebu dok su živi da pomažu deci. Kad osete da deca treba da im pomognu, oni osjećaju to kao životni poraz. Ja i dalje smatram da sam u poziciji da pomažem deci. Jeste srećni zbog toga? Da, da, naravno. Ali bez ekonomske nezavisnosti i slobode nema ostalih sloboda. Dobro, a moram da vas pitam, svi mi u nekim godinama govorimo kako jedva čekamo da dođe ta penzija, pa da mi odemo u penziju, pa da se odmorimo i da se opustimo. Jeste vi nastavili da radite zato što ste želeli da budete aktivni ili je presudan bio samo taj finansijski faktor? Pa verujte mi, meni kažu da sam tvrd na dinaru. To je od mali nogu, to je jednostavna psihologija seljačka. Ja sam detinjstvo proveo na selu. Ja sam kao mali uvek imao nešto kod sebe u džepu. Uvek neki dinar. A kako štedite? Dajte, naučite nas. Pa ako imate dobre prihode, možete štediti. Ne možete štediti onaj koji nema. Znate kako, čovjek mora da ulaže u sebe, da se izgrađuje. Da se izgrađuje duhovno, da se izgrađuje materijalno, da se izgrađuje poslovno. Ja sam čuvao ovce, ja to svoje deci sam pričao, čitam knjigu, kiša pada, naiđe, Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu, ja bio 7. razred osnovne škole, pada meni kiša, ja čuvam onu knjigu i ja pričam svoje deci koja su već odrasla. Ja kažem, pa Boga mu, ne možete da čitate knjige, ja čito kraj kiše. I to sluša čerka, sluša sin, on imao oko 10. godina. Meni moja čerka Sandra kaže, koja je sad na Malti inače, a sin je u Francuskoj, kaže, tata, kaže, čitat ćemo knjige dan, noć, samo nam nemoj tvoje ovce više spominjati. E, i tako, ja sam od mali nogu, ja tek sad vidim kako su nas decu na selu rano budili. Vi znate koliko je sati kad sunce iziđe i koliko je pre? To je 4 sata, 5 sati. Znači, rano mora da se ustaje i mora da se štedi. I tako, navikao sam od mali nogu da radim i to mi je, da kažem, deo mog života. I meni je bilo neobično, ja sam se pitao, šta da radim kad odem u penziju? Dan ima 24 sata. Čovjek 8 sati spava, 7 sati spava. Treba popuniti ostalo vreme. Ja sam nastavio da radi po ugovoru o delu, naravno kod privatne firme, gde ide sve po planu i po zakonu. Kada jednom, ali ako možete onako nekako kratko da mi kažete, rešite da stvarno odete u pravu penziju, šta ćete raditi?
U tom je teško pitanje. Nećete, znači, nikada otići u pravu penziju? Nešto mi to izgleda daleko. Sad sam bio polovinom maja na Hvaru kod rođaka. Od sestre, od ujaka, čerka završavala maturu, pa ne ide nešto sa matematikom, pošto meni matematika bliska. Ja se našao, ja kažem, doći ja na Hvar, da je malo pokaže. Pa nisam profesor, završio sam elektrotehniku, znači matematika, fizika, elektrotehnika, sve mi je to, što bi rekli, u malom prstu. Ja se našao, oni kažu kad ćete doći, ali ne odgovaraj mi početkom maja, more 17 stepeni, neću dugo. I vidim grupa na trgu u Hvaru, grad, očigledno penzioneri. Pa, po slobodnoj proceni, dob je starosna od 70 do 90 godina. Oni se guraju kako će da naiđu na dobar ugao, kamera, fotoaparat. Ja kažem, da li ću ja doći nekad u tu fazu? Možda ću doći u tu fazu da obiđem Rim, recimo. I da slikate, da fotografišete. Pariz, London, ne znam, da obiđem malo muzeje neke, ali još nemam tu želju, nemam vremena. Gospodine Arnauti, jako mi je drago što sam vas upoznala i hvala što ste bili gost Beogradske hronike danas. Ako sam bio interesantan, pozovite me ponovo. Hvala još jednom. Jeste. Sjedite još malo, ostanite sa mnom ovde. Do kraja emisije gledat ćete i sledeće. Ko vraća avion na pistu i u kojim situacijama? U direktnom prenosu koncerta Zdravka Čolića RTS koristio najmoderniju tehnologiju. Postavljeni svetski standardi i kod nas. Svakodnevni treninzi, intenzivna obuka od 2 godine i tek onda jedan pas postaje dobar tragač. Naša ekipa prisustvovala je danas specijalnom treningu policijskih pasa. Policijski pas može da pronađe i manje od 1 grama droge. Obuka počinje od 1. godine, ali samo za odabrane pse koji prođu testiranje. Testiranje pasa se vrši na našem poligonu i konkretno znači gledaju se sami afiniteti psa, da li se boji, da li je strašljiv, da li u principu može da odgovara nekim našim potrebama u budućnosti koje iziskuju neke određene stresne situacije. Četa vodiča službenih pasa broji 70 policajaca i skoro isto toliko službenih pasa. Naše rase pasa koje mi koristimo ovdje su najčešće nemački ovčari. Pored njih zastupljeni su belgijski ovčari, labradori i imamo neke rase pasa koje su manje zastupljenije kod nas, a isto su tako dobre i namenjene su za određene službene potrebe. Prvog psa naša policija dobila još 1906. godine kao poklon od nemačke policije. Tradicija dresure pasa i školovanja vodiča počinje 1929. godine kada je osnovan prvi centar za obuku pasa u Dolovu kod Pančeva. Tu je bio do početka Prvog svetskog rata, potom u Jajincima, a od 1991. godine je na Bežanijskoj kosi. Obično pas koji prođe testiranje prođe i obuku sa jednim vodičem i ostaje sa njim. Vodič treba da ispoštuje neke nagone koje pas ima. U suštini nije loše da pas potpuno bude pod kontrolom vodiča, ali opet ja lično se trudim da te neke njegove sitnice koje on pokuša da izgura do kraja, da to nekad ispoštujem. Koje su to? Pa ima neke svoje bubice kao sad, na primjer, znači taj neki njegov temperament, mada kad bi se to uvek sputavalo, možda on ne bi bio takav kakav jeste. Psi se koriste za otkrivanje narkotika. Pre svih velikih koncerata oni pretraže teren, pa su i na Gucci i na Exitu svake godine. Osim za otkrivanje narkotika, ovi psi se koriste i za druge policijske akcije, od legitimisanja do hapšenja opasnih kriminalaca. U osnovnoj školi Vladimir Rolović danas je bio poseban dan. 69 đaka raseljenih iz naselja ispod Gazele dobili su đačke knjižice, a uručio im je lično gradonačelnik Beograda Dragan Đilas. Za učenike osnovne škole Vladimir Rolović, čije su porodice do skoro živele ispod Gazele, kraj ove školske godine je za pamćenje. To što im je gradonačelnik uručio đačke knjižice smatraju velikom nagradom za uloženi trud, a osim uspeha, veoma im je važno i to što su ih drugovi i nastavnici prihvatili, pa mogu bezbrižno da uživaju u detinjstvu. Kad ne mogu nešto da pišem, onda ih zovem moje drugarice i oni mi pomogu nešto da pišem.
Kad mi nešto teško, ja kažem učiteljice, ja ne znam ovo da radim. I ona kaže, ja ću ti pomognem, i ona sedi pored meni i ona meni pomogne. Značaj obrazovanja svesni su i roditelji, jer znaju da će njihova deca jedino tako imati priliku da bolje žive. Želim da završim. Zašto? Pa da bude svoj čovjek, da bude svoje na svoje mesto, da zna, da zaposli negdje, da ima svoj posao. Uključivanje romske dece u obrazovni sistem i gradonačelnik Beograda ističe kao uspeh i ulaganje u budućnost. Da imamo i odlične đake, da imamo novih 20-ak dece koje će ove godine upisati prvi razred i tako kada završe školu zaista steći šansu da postanu punopravni građani Beograda. Uz đačke knjižice dobili su knjige, a dva najbolja učenika i kompjutere. I još jedna važna vest za sve roditelje. Osnovci u Beogradu dobit će besplatne udžbenike. Bez obzira na kritike, više od 90% roditelja reklo je da želi besplatne udžbenike i da im to predstavlja veliku pomoć. Dugo su se iznosili razlozi za i protiv besplatnih udžbenika svim učenicima u osnovnim školama. Anketa sprovedena u Beogradu među roditeljima pokazala je da čak 92% od 60.000 upitanih želi besplatne udžbenike i da im to predstavlja veliku pomoć. Danas u Beogradu je prosečna plata 40 i nešto hiljada dinara. Puno ima porodica, ne rade oba roditelja, kao što je u većini porodica dvoje dece idu u školu. To znači da neko ko zarađuje 40-50 hiljada, kad dođe 1. septembar, treba kupi dva kompleta udžbenika koji zajedno koštaju 15-20 hiljada i on, makar možda i ne bio socijalni slučaj, pre toga tada postaje socijalni slučaj. Jer ostaje bez 50% svoje plate i primanja porodičnih. Zbog toga mi kupujemo svima, verovatno ima 1-2-3% onih kojima to ništa ne znači, ali za 97% to znači jako puno i mi ovim načinom sprečavamo da ti ljudi bar u tom mesecu ne upadnu tu kategoriju socijalne pomoći ili im je zaista pomoć potrebna. Beograd za sada jedini obezbeđuje knjige za sve osnovce, dok će od Ministarstva prosvete neophodne udžbenike dobiti učenici prva tri razreda. Hitna pomoć u Beogradu od danas raspolaže najsavremenijim motorom, ambulantom za pružanje prve pomoći. Ove ekipe na skuterima stižu za 5 do 7 minuta do pacijenata. Motor vozi medicinski tehničar, obučen na specijalnom kursu za probijanje kroz grad i vožnju po specifičnim terenima kao što su parkovi, gradilišta ili trotoari. Celokupna oprema koju nose oni doktor teška je oko 70 kg. Luka Beograd saopštila je danas da je okvirna kupoprodajna cena za 93,6% akcija kompanije 74 miliona evra. Ovo je odgovor na prekjučerašnju ponudu gradonačelnika Dragana Đilasa da Beograd otkupi akcije Luke za 40 miliona evra, za koliko je Luka i privatizovana pre 5,5 godina. Slede i ostale beogradske vesti. U svečanoj sali Skupštine grada dodeljene su nagrade učenicima generacije beogradskih osnovnih i srednjih škola. Najbolji srednjoškolci dobili su laptop, a osnovci rečnike srpskog jezika. Nagrade je najboljima dodelio ministar prosvete Žarko Obradović. Pored ponosnih roditelja prijemu su prisustvovali direktori i profesori škola. Sada su na redu vaše fotografije. Ovaj automobil zaista je nevešto parkiran, da je bar u nekoj sporednoj ulici, pa da ne smeta toliko. Ali naš gledalac reporter Milan Jurišić ovo je snimio u Ustaničkoj ispred Doma zdravlja. U Đerdapskoj ulici radovi na putu. U stvari samo su postavljeni znakovi, ani radova, ani radnika. Ko se to igra sa vozačima, pita se Ivica Malko. Jedna mala Beograđanka ove žirafe zove Žile i Žare. Nešto su se dogovorili i kreću u akciju, a fotografiju nam je poslala mama te male Beograđanke, Nevena Milosavljević. Vidite naš broj telefona, vidite našu e-mail adresu, šaljite nam svoje fotografije i potpišite se. A domaćice imaju običaj da kada kupe novi kućni aparat kažu sve je lepo, ali nije kao nekada. Nekada su i mašine za veš trajale godinama, a sada samo koliko traje garancija. U porodici Stojilović našli smo potvrdu ove tvrdnje. Imaju mašinu iz 19. veka koju ni jedan deo nije zamenjen.
Dug put je prešla ova mašina za pranje veša. Zoranov predak je otišao kao pečalbar u Ameriku i kao svadbeni poklon doneo svojoj budućoj ženi pre Prvog svetskog rata ovo čudo tehnike. Posle rata, kada je bila velika nasobina u Vojvodini, u selu Starševu je došlo sa porodicom i ova mašina. U Novoj Pazovi je pre 60-ak godina donešena, a u porodici Stojilović je već u vlasništvu 20 godina. Nijedan deo nikada nije menjan. Mašina i danas radi kao da je nova, a ne iz 1898. godine. Stavlja se između ova dva gumena valjka, okreće se u jednom smeru, u drugom smeru i ona samo uzima vodu ovde i tako se pere veš. Na kraju kad se to iscedi, sa ove strane se izvadi, onda se ispere i suši se. Nekada je bilo potrebno samo malo vode i sapuna i čist veš je tu, očas posla. Ipak ni Zoran ni njegova supruga nisu se usudili da isprobaju. Nismo još zbog toga što bilo bi nam žao da je u propastima, ali ne znamo kakav imaju uticaj sad ovi novi praškovi vode i tako dalje na nešto što je stvarno staro i što treba sačuvati. Sačuvat će ovu mašinu, ostaće u porodici Stojilović za sledeće generacije. Jednoga dana naslediće je sin Marko. I danas Beogradska hronika, izdavačka kuća Porta Libris poklanjaju knjige. Porodično stablo je tragikomična istorija jedne britanske porodice, a u romanu Rajski vrt su istorija, mit, san i vizija isprepletani u priču o povezanosti zemlje i ljudi koji na njoj žive. Naš broj telefona je 0901-321-321. Znam da ste gledali direktan prenos koncerta Zdravka Čolića i RTS je koristio, kažu, najmoderniju tehnologiju. Tako su i kod nas postavljeni svetski standardi u prenosu ovakvih muzičkih događaja. Najavljen kao događaj za pamćenje, koncert Zdravka Čolića opravdao je sva očekivanja. U spektaklu su svakako uživali svi koji su bili na Ušću, ali i oni koji su gledali prenos na RTS-u. Ovaj, po mišljenju mnogih, najveći muzički događaj u posljednjih desetak godina u regionu, sniman je sa 14 kamera u HD tehnologiji, a prvi put je u direktnom prenosu korišćen specijalan uređaj, Heli Video, sistem koji malu HD kameru podiže na visinu od 40 do 50 metara. Kamera u stvari je digitalni fotoaparat u HD rezoluciji koja radi u tom snimajućem modu žive slike, a njegove prednosti u odnosu na standardno snimanje iz helikoptera, prvo helikopter je jedna bučna, velika, ozbiljna sprava, a ovo je bešumno, malog gabarita, poleće ispred reportažnih kola i tu se vraća, laka za upravljanje i time mnogo pokretljivija. Druga inovacija postignuta je u domenu zvuka. Zvuk je prvi put rađen u 5.1 tehnici. Pretpostavljam da mnogi to nisu čuli, još uvek ta vrsta prostiranja tog signala zvučnog nije još odomaćena, ali to je stvarno, recimo, jedan od revolucionarnih iskoraka naše kuće ka napred. Ovim koncertom Zdravko Čolić obeležio je 40 godina karijere, a naša kuća postavila je nove standarde u prenosu ovakvih muzičkih događaja. Ljubiša Bradović, urednik sajta RTS-a, danas u studiju Beogradske hronike. Dobar dan. Dobar dan. Broj poseta sajtu RTS-a svakodnevno se povećava. Pre svega zbog brzine informacija i zbog informacija koje tu mogu da se nađu. Šta je danas najaktuelniji? Naravno, od samog jutra najaktuelnija je vest o generalnom strajku u Grčkoj, odnosno o pitanju graničnih prelaza, da li ima gužve ili ne. Mi to izveštavamo iz časa u čas. Sajt je počeo da radi pre 3 godine. Da, to je nova platforma sajta, on je radio ranije, ali sa ovom redizajniranom platformom mi smo postigli uspeh da više struku uvećavamo broj poseta na sajtu, tako da dnevno imamo, prema našoj evidenciji sa servera, između 190 i 200 hiljada posetilaca. Trebalo bi da bude i ozvučen? Sajt je naravno od pre mesec dana ozvučen. Koristimo takozvani TTS, text-to-speech sistem, sintetizovanje glasa
koje se odvija u backgroundu. Namenjena je osobama sa posebnim potrebama, ovog puta slepima i slabovidima, tako da oni na svojim tastaturama mogu da dođu do opcije koja za ove koji normalno vide glase čitaj mi, i onda će dobiti ceo tekst koji prenosimo kao zvučnu formu, i to je jedna od funkcija medijskog javnog servisa Srbije. Ja se nadam, vidjet ćemo po reagovanju posetilaca, da to nije bila loša ni finansijska ni tehnička investicija, u ostalom to je naša obaveza kao javnog servisa. Pokazalo se kao izuzetno dobro otvaranje posebnih stranica u nekim situacijama. Da, kad se interesovanje javnosti poveća do neke granice, kada više nije moguće to pratiti u okviru redovnih rubrika, mi smo otvarali posebne rubrike, specijale, kao što je to bio slučaj sada sa već zaboravljenim, odnosno po nekim drugim efektima pominjanim slučajima novog gripa ili recimo Wikileaksa, tako da smo mi tehnički opremljeni uz podršku naših partnera da uvijek otvorimo posebne strane za događaje koji su najaktuelniji. Planovi? Planovi se odnose na jesen, odnosno vreme pred novu godinu, s obzirom da smo mi sajt televizijske stanice, prve stanice televizijske u Srbiji, mi ćemo akcenat staviti na videomaterijal, bit će ga sve više na sajtu, a neka ostane mala tajna kako ćemo učiniti da on bude dostupan svim korisnicima i mobilnih platformi, mislim na mobilne telefone, na tabloide, na druge medije, znači neće biti samo više dostupan na računaru. Mi sada imamo jednu mobilnu verziju, da se umjesto www ukuca mrtsrs i svi će dobiti... Drugim rečima, i tu pratimo svetske standarde, kao i sa prenosom koncerta Zdravka Čolića. Daćemo nešto i novo, da. Događaje kao što je bio koncert Zdravka Čolića smo pratili iz časa u čas, kao i sve druge događaje, kao i emisiju Ja imam talenat. I to je bio stvarno odziv veliki. Da se pokaže da ima veliko, da postoji veliko interesovanje publike. Apsolutno. Dosta ljudi naravno prati televizijski program, ali treba imati u vidu da jedan broj naših posjetilaca sajta, odnosno publike, se nalazi van teritorije Srbije, van teritorije koju pokriva naša zemaljska mreža, odnosno satelitski program, i onda oni prate to preko interneta. Dobro, sve novine, naravno, naše gledalci će čuti između ostalog i u Beogradskoj hronici. Vama hvala što ste bili danas sa nama. Hvala i vama. A u Beogradskoj hronici sutra postavljamo pitanje da li će sva deca u Beogradu, čiji su roditelji zaposleni, zaista biti upisana u vrtiće, i to će dakle biti tema naše emisije. Konačne liste izlaze sutra, a Beogradska hronika otvara poseban broj telefona za sva vaša pitanja večeras od 18 do 20 časova i sutra od 8 do 16 časova. Telefon je 32 32 897, a pitanja možete postaviti i mailom. Naša adresa je beogradski@rts.rs. Sutra sa vama Rada, ostanite uz RTS, ja vas pozdravljam i želim prijatno večer. Doviđenja.